Mi smo deca Božija i skupo smo plaćeni krsnom žrtvom Hristovom, iz mrtvih smo vraćeni. Žrtva beše potrebna pravednog čoveka, nek te Gospod sveti trenutak da čeka. Mladi život žrtvova, 33 leta, sramnoj smrti na krstu, za spasenje sveta. Krsto tada postade simbol časne pobede, nije srama znamenje, već nam je spasenje. Mladi život žrtvova, 33 leta, sramnoj smrti na krstu, za spasenje sveta. Krst od tada postade simbol časne pobede, nije srama znamenje, već nam je spasenje. Mi smo deca Božija i skupo smo plaćeni krsnom žrtvom Hristovom, iz mrtvih smo vraćeni. Žrtva beše potrebna pravednog čoveka, nek te Gospod sveti trenutak da čeka. Mladi život žrtvova, 33 leta, sramnoj smrti na krstu, za spasenje sveta. Krsto tada postade simbol časne pobede, nije srama znamenje, već nam je spasenje. Nije srama znamenje, već nam je spasenje.